tražim puno poštovanje za građane Vasovanje. Predškolska ustanova Ljubica Vrebalovo osmislila je bogat program za dečiju nedelju u skladu sa ovogodišnjim sloganom Šta detetu treba da raste do neba. Cilj je skretanje pažnje na decu, na njihova prava, takođe i obaveze i na sve ono što je potrebno za normalno odrastanje, rast i razvoj svakog deteta. Kao i uvek, naša ustanova je uključena sa raznim aktivnostima tokom čitave nedelje. Danas je prvi dan otvaranja dečije nedelje, tako da smo skrenuli pažnju našim lecima o konvencijama o pravima dece. Tokom cijele nedelje mališani će imati aktivnosti u Požarevcu, Kostolcu i Lučici. U sredu je maskenbal, najveća aktivnost i najveća radost kako dece, tako i roditeljima, takođe u parku. Imamo najavljenu posetu i poziv gradonačelnika za sredu. U četvrtak smo planirali na stadionu, atletskom stadionu koji je otvoren u saradnji sa sportskim centrom, igre, takmičarske igre sa njihovim profesorima. Oni su nam pripremili različite aktivnosti. Tokom petka smo planirali pidžaminijada, šiz friz, donošenje životinja od kuća ili neke druge zanimljive teme, poseta roditelja vezano za neku profesiju. Srećan kolena potapše ti, kad si srećan kolena potapše ti, kad si srećan i kad želiš drugim želiš sreću tu, kad si srećan kolena potapše ti. Prijatelji Dece Srbije sa partnerima osmislili su svoj program za dečiju nedelju. Da se samo podsjetimo da je osnovni smisao obeležavanja dečije nedelje podsjećanje na konvenciju o dečijim pravima koja je usvojena 1989. evo već punih 33 godine, da su prijatelji Dece Srbije 1987. usvojili jedan pravilnik i po tom pravilniku još uvek konvencija o dečijim pravima treba da se brižno sa decom obrađuje, da se brižno podsjećaju na osnovna prava, na razvoj, na život, na saradnju, na participaciju, na posećanje i podsticanje njihovih interesa i na njihov lični razvoj. U realizaciji programa uključeni su Galerija Milene Pavlović-Barili, Narodni muzej, Narodna biblioteka Ilija M. Petrović, Centar za socijalni rad, Prijatelji Čačalice.